Pressing. Plus Radio objavljuje Pressing vanredno izdanje. Ponedeljak 10. decembar u 9 časova. Predsednik opštine Vladan Vasić. Pressing. Budžet za 2013. godinu na stolu. 2012. u znaku dobrih financija i projekata. Šta nas čeka u 2013. Prihodi ili rashodi? Ko će biti bolji? Država daje, ali i traži. Više pirotskih para ili... Projekti ministarstva prekogranična saradnja. Pressing. Vanredni pressing Vladan Vasić, predsednik opštine. Ponedeljak 10. decembar u 9 časova. Pressing. Kako ćemo trošiti? Budžet razvojni, socijalni ili racionalan? Infrastruktura, kultura, obrazovanje, poljoprivreda, socijala, sport. Gde pare i koliko? Pressing. Budžet opštine Pirot za 2013. godinu na stolu. Vanredni pressing, ponedeljak 10. decembar. Gost, predsednik opštine Vladan Vasić. Pressing. Pitajte, predložite, zovite nas. Da pogledamo u godinu koja dolazi. Pressing. Pitanja šaljite na telefone 320421 i 320422, 063-320-009. Mail plus radio 010@gmail.com. Emisija će biti realizovana uz direktan video prenos na sajtu Plus Radija. Pressing. Dragi slušaoci, dobro jutro, 9 časova i 5 minuta, baš onako kako smo i obećali. Predsednik opštine Vladan Vasić je ovde, to vi koji nas pratite preko interneta sa našeg sajta možete i da vidite. Gospodine predsedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Sad ćemo pozdravimo, u takvoj smo prilici, mi smo radio koji raste zajedno sa opštinom, i naše slušalce, ali i sve one koji nas gledaju i koji mogu da nas prate preko sajta. To je još jedna dimenzija koja se nekako uklapa, ja bih rekao, u sva nastojanja ljudi koji žive na ovom prostoru, vas u lokalnoj samoupravi, da Pirot napreduje. Dakle, postali ste radio koji se gleda. Da, i čuje i vidi. Čestitam vam na tome. Mi nastojimo da se Pirot stalno osavremenjava i unapređuje. Ja već puno puta sam rekao i sad kažem, mislim da smo mi ostali provincija samo u glavama naših ljudi i nas samih. Da ni po čemu više nismo provincija, naročito po objektima i infrastrukturi koje imamo. Sa izgradnjom koridora mi smo i bukvalno vezani sa Evropom, tako da mislim da ćemo u narednom periodu napredovati u tom smislu. Pogledajte samo koliko je u poslednje vreme, na primjer, bilo kulturnih i lepih manifestacija u Pirotu i koncerata, evo od Jadranke, odnosno od Dragane Del Monaco, od Karavog Sokaka, u sredu je Sufrajle, tako da sve ono što je aktuelno, malih pozorišnih formi koji su bili, sve ono što je aktuelno i u kulturi ljudi mogu da vide, tako da mislim da Pirot ima neku zaokruženu celinu. Meni ovih dana, pripremajući se za razgovor sa vama, nekako u glavi stalno postoji jedna misa, odnosno karakteristika u ponašanju ljudi, a to je odgovornost. Mi pokušavamo da budemo odgovorni prema Piroćancima, prema istraživanjima, to ću morati da vam kažem, jer ovo dobija baš i tu odgovornu dimenziju. Nas sluša dnevno negde oko 7000 ljudi, što se tiče posete sajta, skoro da smo tu takođe dnevno. Malo pre sam vam pokazao, iz Pariza su stigli pozdravi Neši Đorđeviću za sve ono što se događa na Planinarskom domu. Deo vašeg života političkog je neraskidivo vezan za odgovornost. Pa svi mi treba da budemo odgovorni na poslu koji radimo. Sad, ko kako ceni tu odgovornost, to je veliko pitanje. Uglavnom, mi treba da se trudimo da radimo dobro svoj posao, a neko na kraju to proceni. Neko proceni negativno, neko proceni pozitivno, ali ja mislim da se sve to slegne i posle par godina kada pogledate svoj posao sa neke distance, ako imate razloga da budete zadovoljni sami sa sobom i sa onim što ste uradili, to je dovoljno da imate energije da radite i dalje poslove, planove, ciljeve da ostvarujete koje ste predvideli. Ja sam jutros pokušavao dobijem što više informacije s obzirom na ove vremenske uslove, jeste da je u Vojvodini daleko teže i tu je u pitanju odgovornost. I komunalac i sve ostale službe su i ovog jutra kao i juče uspostavile, da tako kažem, jedan režim života koji je moguć na ovom našem prostoru, što se takođe naslanja na sveukupni jedan utisak o tome, ajmo ljudi da budemo odgovorni prema sebi i prema ovom narodu. Pa nas možda
kad kažem nas, mislim na Srbiju, je uljuljkalo to lepo vreme u novembru, da. Ali ništa neobično nije, pa decembar je, sneg je pao. Koliki su snegovi padali ranijih godina, vidim da od toga pravimo, čini mi se, preveliku dramu. Pao je sneg, normalno je da ima nekih putnih pravaca koji čekaju na rašišćavanje, na susreću u Pirotu je sasvim normalno stanje. Ja sam se jutros čuo i sa ljudima iz štaba za vanredne situacije. U 12 časova imamo sastanak štaba za vanredne situacije kad ćemo sumirati šta se dešavalo danas i juče, šta će se dešavati ovih dana. Mislim da je kod nas situacija potpuno redovna i što se tiče grejanja i što se tiče rada škola i što se tiče rada predškolskih ustanova, čišćenja na trotoarima, ulicama, trgovima, prigradskim i gradskim ulicama, mislim da je sve potpuno u redu, bar nemam informacije da nije. Sad, mi ćemo razgovarati o jednom dokumentu koji je osnova, koji je suština života na našem prostoru, ali ću vas prvo zamoliti da sa nekoliko utisaka pogledamo na ovu godinu, odnosno na budžet, sa nekim vašim karakteristikama, imajući u vidu da ste već zaokružili ovu priču o budžetu za narednu godinu. Ja bih rekao da je i ova, kao i prošla, da je to veoma uspešna godina za Pirot i Piroćance, s obzirom na to i koliko je para prikupljeno i šta je sve urađeno. Pa Pirot najpre nije izolovano ostrvo, morate da ga posmatrate u kontekstu dešavanja i u Republici, pa i možda šire u okruženju, pa i kad su drugi društveni tokovi u pitanju, kad je u pitanju i novac i naš budžet. Mi smo imali izbornu godinu, turbulentnu godinu što se tiče vlade, čuli ste i onako jedne pompezne procene da je sve u redu sa budžetom, do ocena da je Srbija pred bankrotom, a mi smo pokušali da u toj situaciji pirotski budžet bude stabilan i čini mi se da ljudi to doživljavaju kao da je pirotski budžet sasvim izvestan i da sve tu štima kako treba, a ne znaju upoznani koliko je zaista naporno obezbeđivati novac za sve budžetske korisnike, za sve investicije koje ste planirali, za sve ciljeve koje ste zacrtali, a da to korisnici i ne osećaju. Znači, korisnici su tokom 2012. godine bili potpuno redovno izmirivani, svi izvođači radova, što je veoma bitno, koji su radili za opštinska javna preuzeća, budžetske korisnike i opštinu direktno, su potpuno na vreme isplaćivani i kamo lepe sreće da su izvođači radova koji su radili za državu Srbiju tako isplaćivani, mislim da bi situacija i u ekonomiji i u životu Srbije bila mnogo, mnogo bolja. Pogledajte vi, građevinska industrija je maltene zamrla, zato što Srbija kao država duguje ogroman novac putarima, građevinarima, ljudi koji su gradili objekte i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi u toj situaciji u kakvoj jesmo možemo da budemo zadovoljni budžetom za 2012. godinu. Realno smo ga zacrtali, što je dokazao i rebalans koji je samo ispeglao budžetske pozicije i premestio neki novac sa određenih pozicija gde ih je bilo više na određene pozicije gde je bilo manje. I tako se spremamo i za budžet za 2013. godinu. Ja sećam kada smo prošli put razgovarali, vi ste u jednom trenutku komentarišući, s obzirom da je veoma teška situacija kada je državni budžet u pitanju, vi ste onda u nekim situacijama, nekim detaljima upoređivali i rekli da je ovo naše ovde ponašanje domaćinsko u odnosu na neke detalje koje je pokazivala država trošeći narodne pare. Pa ja neću da kritikujem ili hvalim puno budžet srpski. Dobro je što je danas u ovoj godini usvojen na vreme i dobro je što je situacija u financijama stabilizovana i to je najveći doprinos ministra Dinkića. Da. Dobro je što je smanjen deficit, ali kada pogledate trošenje para u prethodnih nekoliko godina i kada vidite da se država zadužuje milijarde eura da bi isplatila penzije, plate, a da pri tome izvođačima radova u realnom sektoru ostaje i tekako dužna i kako će to rešiti, vidjet ćemo, onda ne možete puno da hvalite ponašanje države u finansijskom sektoru. A ako sa druge strane gledate lokalne samouprave, a većina lokalnih samouprava je takva, da oni imaju uravnotežene budžete, da nemaju deficit i da pri tome negde oko 30%, neko više, neko manje, ali u prosjeku negde oko 30%... Baš o tome ste govorili, da. Od budžeta idu u investicije, to su ogromne pare. I tako i treba da se ponašate. Pazite, ako vi imate državni budžet od 700 milijarde, ako kad bi 30% stavili u budžet, to je 200 milijarde dinara. To je ogromna para, to je 2 milijarde eura. Baš bih voleo da vidim
procenat investicija državnog budžeta koliki je. Mi ćemo tamo krajem godine imati onaj redovni presing kada ćemo govoriti o ovoj godini, o rezultatima, o svem onome što se događalo i naravno pogledati u narednu godinu kroz brojne detalje koji će karakterisati život u narednoj godini. Što se tiče budžeta 2012, samo još dva pitanja. Šta izdvajate po pozicijama, kako bi rekli finansijski stručnjaci, što je bilo posebno značajno u ovoj godini? I mi smo se složili, veoma često složimo u tome da je poslovanje opštine kao poslovanje jedne fabrike, jednog preduzeća, pa me interesuje kako ćete završiti godinu, kako ćemo završiti godinu. Pa ja se nadam da ćemo godinu završiti onako kako smo i projektovali, dakle bez velikog prenošenja obaveza u narednu godinu. Budžet se u ovom trenutku ostvaruje nekih 5-6% ispod idealnog, što može se reći da je dobro. Nadam se da će u ovih 20 dana koji su preostali da se tako ostvarili nešto više, tako da možemo da kažemo da ćemo... Šta to u praksi znači do ljudima koji ipak te finansijske detalje ne znaju? Šta znači to 5-6%? Pa to znači ako ste vi projektovali budžet od, ajde da bude zgodna cifra, milijardu, i ako vam se 5 ili 6% ne ostvari onako koliko ste projektovali, to znači da ste u manjku 50-60 miliona dinara i da ili morate da uštedite negde tih 50-60 i ne izvršite planirane obaveze, ili ako budžetski korisnici vrše planiranim dinamikom, stvaraju obaveze, onda morate za taj iznos da prenesete obaveze u sledeću godinu i da za sledeću godinu ostvarite više para. Tako mi projektujemo stvari i tako se mi ponašamo. A neko drugi bi verovatno rekao, u redu, onda ćemo biti dužni, pa sledeće godine prenosimo dug, pa tamo sledeće dugovi se gomilaju, a problemi u praksi se povećavaju. To znači tih 5-6% manje od idealnog ostvarenja budžeta. Ja sam... I neke opštine greše, naročito to rade možda mlada rukovodstva, da počnu od rashoda, pa onda bilduju prihode. Pa na kraju, na primjer, treba vam, traže vam sport, traže vam kultura, traže vam predškolsku ustanovu i vi kažete u redu, izaći ćemo u susret vašim zahtevima i onda stavite u prihodnoj strani više novca nego što realno vidite da će se ostvariti, pa na kraju imate ostvarenje budžeta 70%, a mnoge opštine, verujte mi, imaju takvo ostvarenje. Zamislite, sad nama fali 30% u budžetu. Od na milijardu i po, to je 450 miliona. Gde bi to našli? Da, ja sećam u početku godine, hvatali ste se za glavu ili krajem one godine, te budžet državni još nije bio napravljen, nemate sve pokazatelje kako da napravite budžet. I evo sad na kraju godine, čovjek ponekada treba da procenjuje kako će šta da predvidi. To je ipak teško, jesu sad ipak relevantnije činjenice u odnosu na onu godinu. Pa svaki budžet je pogled u budućnost. Tako je. I svaki budžet jeste projekcija. Dakle, vi ne možete sa sigurnošću da tvrdite koliko će biti prihodi, jer mnogo toga tokom godine je nepoznato. Ranijih godina nismo imali ni projekciju državnog budžeta, da, a opštinski budžet zavisi od državnog budžeta, zavisi od transfera, zavisi od projektovane inflacije, zavisi od projektovanog rasta brutodruštvenog proizvoda. Ta tri parametra utiču na to koliko će biti vaš budžet, pored toga naravno i na projekciju kako se ponašati porez zarada, na primjer, u vašoj opštini, po toga zavisi porez na zarade, kako se ostvarivao i kako će se ostvarivati u narednom periodu porez na imovinu i mnogo toga. Mi smo uspevali da prilično precizno projektujemo naš budžet, što dokazuje i ostvarenje koje imamo, koje je uvek 90% i više. Dakle, ako vam je ostvarenje budžeta na kraju godine između 90 i 95, a ako bude i veće, onda ste sigurno realno planirali. Smatra se uspešne. Niste mi samo odgovorili šta izločite kao nešto posebno važno što se dogodilo ove godine od naših pirotskih para. Pa ja mislim da smo dosta toga uradili ove godine. Dovoljan podatak je da je zajedno sa NIP-om investirano preko 120 miliona dinara u asfalt ove godine. Nastavili smo projekat kanalizacije u Poljskoj Ržani, je završili u Krupcu. U Poljskoj Ržani će biti završen do kraja ove godine. Uređujemo mali most koji je kapitalan objekat i koji se radi i po ovakvom vremenu. Tu jeste da dinamika se sada drži pitanje da li će nešto biti... Imali smo malo pre Rizanovića, da. Pitanje da li će nešto biti zakašnjeno, ali se radi i po ovakvom vremenu. Ja mislim da su to neke stvari koje su obeležile ovu godinu.
Dobro, to je to. 9:18, napravit ćemo jedan time-out, igramo pressing, emisiju, vanredni pressing, emisiju koja je gost predsednik opštine Vladan Vasić. Posle melodije krećemo, govorimo o budžetu za narednu godinu. Samo pitanje kao uvod, jeste imali na jasno na stolu sve ono što je bilo potrebno od tih nekih činilaca pozicije i koliko dugo, koliko vremena ste trošili, da tako kažem, na pripremu budžeta, što nije ni malo lako? Pa, ajde da vam kažem otprilike kako izgleda... Kako izgleda priprema to? Kako izgleda priprema za budžet? Okupi se vaš tim, ko je tu sve, od čega počnete? Najpre, oni ljudi koji prate naše budžetske korisnike traže od njih planove njihove za narednu godinu. Tako da oni prikupe na stolu njihove planove, potrebe, a posle toga mi analiziramo te planove i potrebe, šta je od toga ostvoreno u ovoj godini, šta je to neophodno ili krajnje neophodno koje moramo da ostvorimo u narednoj godini. Onda moramo da pokrijemo ono što je fiksno, a to su takozvani stalni troškovi. Morate u jednoj školi da pokrijete grejanje, u vrtiću morate da imate lož ulje, to morate da predvidite. A oni to često stavljaju po strani. Da. Onda morate vidjeti šta su to njihove investicije, morate da vidite novac za njihov lični dohodak i to se poprilično na stolu natrpa kad vidite vi sve budžetske korisnike, a vi znate koliko budžetskih korisnika ima. Pored toga tu su javna preduzeća sa njihovim planovima, Direkcija za izgradnju grada kao najvažnije naše javne preduzeće preko koga sprovodimo investicije. Onda na drugoj strani stola su započeti projekti koji se prenose u narednu godinu, onda projekti Evropske unije za koje morate da obezbedite učešće, gde ste sve aplicirali, šta ste tražili, onda su tu projekti potencijalni, neke o tim potencijalnim projektima ste razgovarali sa nekim od ministarstava, negde ste konkurisali, bilo u Srbiji, bilo u Evropi, morate da obezbedite novac za učešće. Naprimer, za projekte Evropske unije su sad promenili način finansiranja. Ranije je bilo da 80% evropskog novca polože na račun Narodne banke Srbije, a vi po situacijama povlačite novac iz Narodne banke i plaćate. Sad je kontra, sada vi morate da finansirate, pa da onda celu dokumentaciju šaljete na određena mesta gde se vrši kontrola, na kraju se to verifikuje i onda vam posle, dakle, kontrole koja traje sigurno 3 do 4 nedelja, pa kontrole u Evropskoj uniji koja traje nekoliko nedelja, a pored toga ste vi radili na projektu i plaćali izvođači, dakle novac vam se vraća posle 5-6 meseci i mi smo ove godine projektovali za narednu, za 2013. godinu popriličan novac za te evropske projekte. Taj novac će se vratiti, ali vi treba da ga obezbedite i rezervišete, dakle rezervisali ste resurse. I kada sve to imate na stolu, to je takozvana rashodna strana, onda se uhvatite za glavu i kažete odakle ćemo namaknuti novac na prihodnoj strani i onda analizirate... A šta je tu nesigurno? Šta je tu nesigurno što se prihoda tiče? Pa znate šta je najsigurnije? Najsigurniji je porez na zarade, ali tu je uvijek neizvesno u kom nivou će se ostvariti. Dakle, da. Mi smo ga projektovali prošle godine za ovu na 760 miliona, pa se on nije ostvario u potpunosti. Sada smo ga, ali 2011. je bio svega 369 miliona dinara. Sada ga projektujemo na 720 miliona dinara i ja mislim da će se ostvariti čak možda i više, ali ušli smo tu sa rezervom, ali to je najsigurnije. Drugi najsigurniji izvor prihoda... Koristite gornju granicu psihološki? Ne, nikako gornju. Pa evo vidite, ako je 2011. bio 369 miliona dinara, da, vi ste to mogli puta dva, pa onda ovaj procenat inflacije i brutodruštvenog proizvoda stigli bi sigurno do 800. Da, po meni je 800 gornja granica, ali to nije realno. Drugi najsigurniji jesu transferi od Republike. Oni su ove godine 326 miliona dinara. Boga mi, tu je Dinkić sad malo stego neke... Prošle godine je bio 306, a pretprošle 311. Dakle, to ne raste baš nešto puno, možemo čak reći da se drži na nekom stabilnom nivou. I naravno, porez na imovinu kao najsigurniji. I on je značajno povećan od onog trenutka kada je u našim rukama naplata. Dok je poreska uprava vodila naplatu poreza na imovinu naplata je bila... Neću reći nikakva, ali mnogo gora nego sada. Mi smo uveli mnogo strožu disciplinu, mnoge objekte koji su bili negde sakriveni, jer smo vršili popis imovine, su uvedeni u poriz, što nema veze sa popisom za poljoprivredu i popisom stanovništva, da čisto ljudi ne misle da smo to zloupotrebili, nego smo imali jedan projekat gde su naši ljudi vršili popis
neprijavljene imovine i tako dalje. Tako da je 2011. na primjer prihod od poreza na imovinu bio 62 miliona dinara, a mi ga tokom 2012. 72, za narednu godinu očekujemo će to biti 85. Pored toga se tu najavljuju neke izmene zakonske za porez na imovinu. I kad imate, kao što sam sad rekao, sve ove želje budžetskih korisnika, pored toga imate i kao organ uprave neke svoje potrebe, počevši od toga da morate da obezbedite zarade zaposlenih, do eventualno neke otpremnine, takođe stalne troškove, da predvidite javnu rasvetu, subvencije koje ste uveli, ne smete sada da ukinete, jer to jednostavno nije odgovorno, pre svega mislim na subvencije za studente, za sportiste, za starije osobe koje se besplatno voze, za treće dete u porodici i tako dalje i tako dalje. Ukrstite prihode i rashode i morate da odlučujete. Da, i šta se dobilo, to nećemo da vam kažemo, to ćete čuti za nekoliko minuta. 9 časova i 25 minuta, naravno sviramo jednu muzičku pauzu, zatim će biti mali oglasi, ohladio se čaj gospodine Vasiću, imat ćete priliku, a potom nastavljamo, nećemo još da vam otkrijemo iznos budžeta za narednu godinu. 320421, 320422 su naši telefoni na koje nam se možete javiti, plus radio010@gmail.com je naša mail adresa. Pressing. Pressing. 27 minuta, dragi slušalci, do 10 časova. Vanredno izdanje emisije Pressing. Gost predsednik opštine, tema je izuzetno značajna. Budžet. Kako vi doživljavate? Budžet je, ja bih rekao, kao bukvar naš, kao dokument na kojem se naslanja sve. Recimo u nekakvim objašnjenjima kako, mislim da je to najznačajnije nešto što treba uraditi za period koji dolazi. Pa budžet je sigurno osnova vašeg rada u narednoj godini, a kad govorite o tekućem budžetu, osnova vašeg rada trenutno tokom godine, tako da ga treba ozbiljno planirati i što se tiče prihoda i što se tiče rashoda, ozbiljno njime upravljati, odgovorno, jer mnogi projekti i život lokalne samouprave zavisi od budžeta. Neću reći da život grada zavisi, to bi bilo svakako pretenciozno, jer zavisi život grada i od rada Tigra, 1. maja, Tigra Tiresa, život grada zavisi i od malih privrednika i od elektrodistribucije, saradnje sa javnim sektorom na republičkom nivou i tako dalje, tako dalje. Ali što se tiče lokalne samouprave, život lokalne samouprave sigurno zavisi od budžeta. I ja očekujem da će na raspravi o budžetu biti puno nebuloznih predloga, pre svega od onih ljudi koji žele da život grada stane, da bi njima onda bilo bolje, ali sam takođe siguran da će se usvojiti sa velikom većinom glasova i da će budžet u 2013. godini da se sprovodi po ovakvom planu koji mi predlažemo i sada javno preko vašeg radija i javno preko sednice Skupštine odbornicima, a nadam se da će se ostvarivati onako kako je i do sada bilo, dakle u granicama planirano. U stvari mi ovim razgovorom ispunjavamo i to, da javno Piroćancima kažete kakav je plan, a da mi sa druge strane omogućimo našim slušalcima da čuju kakav je u ovom trenutku predlog budžeta, odbornici će kazati, odnosno doneti konačnu odluku. Malo će se vas, ovo će biti, moram i to da kažem, svojevrsna i teorija, objašnjenje našim slušalcima kako se stiže do budžeta, jer nije ni malo lako. Malo pre ste govorili... Ako to nekog zanima. Pa Boga mi mislim da, s obzirom i na reagovanja, ali i na to da živimo u jednom teškom vremenu i da nam nije svejedno kako ćemo proći, kako ćemo budžet imati, na koju stranu će se sredstva usmeravati i tako dalje. Nova vlast državna, svaka nova vlast pokušava da ponešto menja. Jeste da ste vi veoma bliski sa Mlađanom Dinkićem i da ste dosta toga imali priliku da znate i pre nego da izađu neke zakone i uredbe i tako dalje, pa ste sa tim saznanjima računali. Ali dosta toga se promenilo u odnosu na budžet. E, taj deo sad da kažemo našim slušalcima. Šta je to vlada promenila Ministarstvo financija kada je u pitanju punjenje budžeta, skinuli su neke takse, uradili još po nešto? Da krenemo od toga. Pa najpre znate da su u septembru ukinute brojne takse malim privrednicima, što za lokal, na primjer, za nas znači smanjenje budžeta od nekih 13 miliona dinara na nivou godine. Milion dinara mesečno. I u redu je, ako to ide ka
pospešivanju razvoja i rada malih preduzetnika, onda je to potpuno u redu. Mi smo pre nego što je vlada uopšte donela taj zakon i uredbu, mi smo spremili opštinsku odluku da za male proizvodne preduzeće, jer je tako bilo i naše predizborno obećanje, ukinemo tu taksu, ovo se naslonilo na to, ali to ima neke svoje reperkusije u budžetu. Dakle, svaka odluka u sferu povećanja, ukidanja takse, poreza, nekih drugih finansijskih zahteva i zahvata ima realne posledice i na to morate da budete spremni. Da li ima nekih limita što se tiče transfera? Denkić je tražio da se zaustave određene subvencije, još po nešto, ovih dana su izašli te informacije. Pa ministarstvo... Ovo ste lepo dali, 13 miliona. Ovo drugo što će na neki način se zaustavi, hoće li takođe da utiče na neke iznose? A pazite, budžet se ne pravi pred novu godinu. Tako je. Budžet za sledeću godinu počinje da se pravi već polovinom godine. Da. Tada izađu prve projekcije, tada izađu prva uputstva, tada izađu prvi nalozi i prva traženja od budžetskih korisnika, da bi vi tamo negde u septembru ili krajem septembra videli kako se izvršava budžet devetomesečno, da bi te projekcije sagledali za narednu godinu, da bi onda napravili i izveštaj izvršnom organu i skupštini i prvu neku projekciju za naredni budžet. Dakle, taj budžetski kalendar se odnosi na razne zahteve budžetskih korisnika i ministarstava tokom cele godine. Da. Dakle, on se ne pravi u minut do 12. decembra. I to je potpuno normalno. Međutim, to ranije nije puno poštovano. Ako vi u tom informaciji u budžetu i u memorandumu u budžetu, kako se kaže, od strane ministarstva finansija zakasnite pa projekcije date u decembru, onda ste vi ceo budžetski kalendar poremetili. Ako kažete da je projektovna inflacija 5%, pa vi sa tim procentom idete i u rast budžeta, da, i u rast nekih cena, na kraju inflacija bude 13,5%, onda ste vi promašili go. A to se često dešavalo u našoj državi. Ali šta se radi u celoj toj situaciji? Vi morate da se snađete i da projektujete budžet onakav kakav mislite da će za vašu opštinu biti najbolji. Šta su sturnirali? Šta je, da tako kažem, skinuto od dosadašnjeg? Pa uvijek oni šalju neka uputstva za pravljanje budžeta, traže kako treba da izgleda budžet. Naprimjer, obrazloženje koje će odbornici sada imati je potpuno drugačije od obrazloženja budžeta za 2012. godinu. I oni koji su u kontinuitetu odbornici mogu da primete razliku, zato što se ranije obrazlagao budžet po stavkama i po pozicijama, počeši od prve pozicije do, ne znam, tamo zadnje, a sada se objašnjava po klasama, pa onda kažete stalni troškovi, kažete šta je tu sve strpano, kažete zgrade i građevinski objekti, i mislim da je sada obrazloženje nekako komplikovanije. Bilo je bolje kada dođete do, ne znam, zgrade i građevinskih objekata u Direkciji za izgradnju grada, u kulturi, u sportskom centru, i to sve znate, sada je sve to objedinjeno. Sa druge strane, morate da popunjavate razne tabele vezano za broj zaposlenih, jer se poštuje maksimalan broj zaposlenih, morate da sledite njihova uputstva kada kažu da morate da ograničite iznos subvencija. Dakle, Ministarstvo financija nije dozvolilo da iznos subvencija za 2013. godinu pređe iznos subvencije koji je isplaćen u 2012. godini, a to znači da subvencije javnim preduzećima, na primjer toplani, vodovodu, ali i subvencije za kulturu, za sport, za socijalu, ne smeju da pređu iznos u odnosu na 2012. godinu, jer na taj način misle da će smanjiti javnu potrošnju i uticati na, ne znam, smanjenje inflacije. Forsira se ulaganje u infrastrukturu, ulaganje u investicije, a na drugoj strani vi morate da pravite balans između svega toga. Dakle, onako, neću sada kažem da je, ne znam, nobelovski da sklopite budžet, ali ako hoćete da ga napravite odgovorno... Svaki detalj je važan. I dobro, svaki detalj je važan. Kao i u svakom poslu. Neko može da to priđe neodgovorno i da kaže, ma šta je to, sad ću ja to da napravim za pola sata i da napravi 300 problema posle toga, i verovatno neki iz opozicije smatraju da je vrlo lako. Ja kažem, očekujem mnoge nebulozne predloge tokom budžeta, a sa druge strane, ako pravite to precizno i odgovorno, onda nije baš lako. Rekli ste 13 miliona manje, već počinjamo, pričamo o prihodima, hoćemo prvo o prihodima. Da, 13 miliona je manje, da li je vlada, da li je država još negde nešto na nekoj poziciji smanjila u odnosu na prošlu godinu? Pa nije, dakle, mi od države zavisimo što se tiče transfera i što se tiče nekih uredba koje se direktno odnose na naše prihode. Mi smo odlučili da ne povećavamo
komunalnu taksu, odnosno da je, da ona koja je ostala ne bude povećana, da, da ne povećamo nivo poreza na imovinu, dakle onoliko koliko je bilo prošle godine, bit će i ove, dakle da neke namete koje opština može da uvede ne povećava. To nismo radili ni ove godine, nećemo ni sledeće, jer vidimo da je situacija teška, da ljudi teško žive i da teško plaćaju ono što su obavezni, a nećemo da povećamo te namete. Snalazimo se na neki drugi način, pokušavamo da neku imovinu koja ima opština, i mi smo to puno godina unazad i radili, pre svega mislim na zemljište, stavimo u funkciju. Ovih dana završamo pregovore sa Tigrom, ja mislim će 28. da se objavi oglas o prodaji 1,6 hektara imovine koje opština posjeduje u industrijskom parku Tigar Tiresu. Pokušavamo da razradimo i dodatni prostor u industrijskom parku od nekih 2-3 hektara i to su takođe prihodi. Ovih dana se pregovara i sa trgovinskom lancom Lidl, da li će doći u Pirot, neće doći. Sad ćemo doći, prihodima, ćemo, samo još ovo... Ali sve to utiče na prihod. Samo još ovo, recite, možda to Piroćanci ne znaju, kako država odredi transfer za Pirot taj i taj? Koji su parametri? Pa parametri su brojni, od toga koliko vam je velika opština, do toga koliko imate đaka, koliko imate dece u predškolskoj ustanovi, kolika je ta mreža škola rasprostranjena, da li imate, ne znam, školu koja je 40 km daleko od centra grada ili nemate, koliki je nivo razvijenosti vaše opštine, pa se u nerazvijenim opštinama daje nešto više novca nego u razvijenim i tako dalje, tako dalje. Dakle, postoje kriterijumi koje je razrađivala stalna konferencija gradova i opština u saradnji sa jednim američkim konsultantom još ono vreme kada je Dinkić bio prvi put ministar, i mislim da se ti kriterijumi dobro poštuju. Jeste zadovoljni načinom na koji se... Pa, imate neke zamerke? Ja nemam razloga da budem nezadovoljan transferima, gledajući ukupne transfere i ukupnu, mislim, situaciju. Bio bih nezadovoljan ako vidim da neke opštine slične veličine ili, ne znam, dobijaju više, ili u nekim opštinama više rastu transferi većim procentom nego transferi za Pirot. Ajmo prihode, prvo o transferima. Koliko? Evo, ja mislim da smo već to malo nje više rekli. Da. Mi očekujemo ove godine, odnosno 2013. godine, prihode. Samo da kažemo, izvinite, da kažemo da je ovo predlog budžeta koji će proći, koji ide na sednicu Skupštine. Ovo je predlog budžeta koji će se pojaviti na sednici Skupštine 18. decembra, tako je, a mi ćemo u petak 14. decembra o njemu raspravljati na opštinskom veću. Da. Opštinsko veće je to koje predlaže, organ koji predlaže budžet Skupštini opštine, odnosno odbornicima, mora da ga predloži većinom ukupnog broja glasova i mora da se usvoji većinom od ukupnog broja glasova. Dakle, apsolutna većina je potrebna za usvajanje budžeta, a mi ćemo već tokom današnjeg dana i sutrašnjeg dana ovaj materijal podeliti odbornicima da imaju nekih 7 dana da se pripreme, i to je više nego dovoljno. Ajmo. Znači, predlažemo budžet koji će imati prihode od 1.565.434.000 dinara. I osnovni izvori prihoda, ja se neću sad baviti svim detaljima, ne, na sigurno, prihodne samo, na rashodnoj strani, reći ono što je suština za slušalce. Dakle, očekuje se da od poreza na zarade bude 718 miliona dinara prihodovano. Ako možete samo da eventualno kažem uporedne podatke sa prošlom godinom? Za 2012. 13. Znači, 2013. predlog budžeta porez na zarade 718 miliona, 2012. je bilo 760, porez na imovinu 85 miliona, a u 2012. godini je bilo 72, pri tome, rekao sam, ne povećavamo uopšte ni takse, ni poreze, ni osnovicu za porez na imovinu, nego se trudimo da naplata bude bolja. Zato je taj porast. Transferi nenamenski od Republike se očekuju na nivou 326 miliona dinara, u 2012. godini su ostvareni sa 306 miliona, dakle nekih 20 miliona više. Komunalna taksa je 15 miliona dinara u 2013. godini, a u 2012. je bila 28. Da, to, dakle, smanjenje. Da, da. I imamo prihod koji nikad ne možemo sa sigurnošću da projektujemo, to je prihod od prodaje zemljišta. Prošle godine smo ostvarili 22 miliona, očekujemo i ove godine toliko, a možda će biti i više, ali to je nesigurno. Vi u budžet morate da ugradite samo ono što je sigurno, što znate da će se ostvariti ili što je sa velikim procentom izvesno. Ne možete da ugradite, na primjer, kad govorim, rekao sam, dotako sam ta priča sa Lidlom, znači ona možda bude, a možda i ne bude, a vi to što možda ne bude ne smete da ugradite u budžet, a to je nekih desetak miliona. Tako da je ukupan budžet, kao što sam rekao, negde 1,5 milijardi. Ovogodišnji budžet je bio? Ovogodišnji budžet je bio približan, nešto manje. Manje, da.
Dobro, sad ću vas pitati, tako bi vas pitao možda svaki Piroćanac, šta je od ovoga sigurno? Ništa nije sigurno, ali šta je ipak sigurno? U velikom procentu su sigurni porezi na zarade, porez na imovinu. Tu ste bili oprezni, sa manjim iznosom ste u odnosu na prošlu godinu. Da, zato sam imao i sigurno da će se ostvariti. Tako je. Porez na imovinu i transferi od Republike. Znači, sigurno je preko milijardu i 100-200 dinara. Da. 200 miliona. Da. Dobro, ja sećam prošle godine, plus su tu bili oni projekti i sve ostalo, o tome ćemo posebno... I sad ih ima. Da. I sad ih ima. Kako ste ih planirali? Pa evo, da sam to mislio da kažem malo kasnije. Možda sam skočio na tu temu, ajde neko ostane za... Projekti, da, samo to. IPE u projekti, dakle, u prekograničnim fondovima i fondovima Evropske unije po drugim osnovima su planirani i ukupno ćemo izdvojiti za projekte 90 miliona dinara, od toga je naše učešće 29. Dakle, trećina je naše učešće, to su naše pare iz našeg budžeta, a do razlike do 90 miliona je prihod od Evropske unije, s tim što morate da obezbedite neki period predfinansiranja. Dakle, i tih 90 miliona ćemo mi finansirati, pa će nam se posle toga vratiti 60. To je ovo prekogranično što ga zovem. To je taj finansijski udar. Da. Dakle, ranije, kao što sam rekao pre par minuta u vašem programu, 80% je Evropska unija uplaćivala novac, pa ste vi od njega trošili, a sada vi morate da platite, da prođete proveru, pa da vam oni refinansiraju. To je finansijski udar za budžet. E, vraćamo se na prihode, ali ću ga sad praktično malo formulisati. Mi imamo tu Tigar Tires, imamo Tigar AD, imamo 1. maj i tako dalje. E sad dolazimo i do toga koliko je značajno i sa te strane da ove velike kuće rade. Apsolutno. Kad god isplate platu Tigar Tires, Tigar AD, 1. maj, vi imate skok u budžetu, jedan mali pik. Naravno, važno je i kada ljudi u piljari prime platu, ali to se ne vidi toliko puno u budžetu, to se vidi onako zbirno tokom godine, tako da je važno očuvati radna mesta, unaprediti ako je to moguće i mi očekujemo u narednoj godini da to bude stabilno. Čak, kažem da smo išli po meni lično, ali nismo hteli da idemo sa većim iznosima i krajnje realno, ja mislim da će se ostvariti malo više. Ako urodi plodom ono što imamo kao najave. Da. Samo još ovo da vas pitam i idemo na jednu muzičku numeru u ovome kada ste ovo radili. Gde je bilo dileme? Gde ste zastajali pa ste razmišljali da li, ajde sad figurativno. Pa na svakoj stavci je bilo dileme. Je bilo? Na, naravno. A gde ste recimo, gde je još uvek nedovoljno, da li kod transfera ili ste ne, tu transferi sigurni, su biti... jedino sigurni, jedini sigurni i tu ne možete da pomerate ni gore ni dole. Mislim, možda to će biti oni... i više, da. Ali vi ne znate da li ćete tokom godine, evo šta je, ajde konkretno na vaše da, pitanje. Da, da, da. Znači, dogovor sa Ministarstvom za regionalni razvoj je bio da na svaki naš dinar za regionalne puteve oni usvoje dinar. Ako mi izdvojimo 20 i oni 20. Ali mi tih 20 njihovih potencijalnih kroz obećanje ne smemo da ugradimo u budžet. Drugo obećanje je bilo da Most Gazelu finansiraju oni, a da mi imamo učešće od 30%. Ali mi to takođe ne smemo da ugradimo u budžet, to su namenski transferi od Republike, dok ne vidimo da se realizuje. To sam želeo da... A sa naše strane smo morali to da ugradimo u budžet. Da ostavimo... Ali to će biti vjerojatno i u nekim narednim minutima. Da. Gradit ćemo most na drugom ringu, ali sa pola para. Da. Čekajte, kad počnemo da trošimo pare, onda ćemo o tome govorimo. Dakle, ostavljate, da tako kažem, psihološku pauzu. Piroćanci, ovo je toliko, ali može veoma lako se desiti da bude malo veći budžet. Pa, ja se nadam. Da, ja se nadam. Pa, evo, rekao sam i za zemljište. Da, ako, da. Prodam, ako Lidl dođe u Pirot i mi prodamo deo opštinskog zemljišta, to znači veći prihod. Ako mi prodamo neko zemljište u industrijskoj zoni, to znači veći prihod. Ali ja kažem ako, a to ako se ne ugrađuje u budžet. Ugrađuje se ono što je sigurno. Tina Turner. Pressing. Pressing. 5 minuta do 10 časova, dragi slušalci, naš gost u emisiji Pressing u vanrednom izdanju je predsednik opštine Vladan Vasić. Tema izuzetno važna. Javili smo budžet na stolu, evo ga tu je. Papirima naravno, tokom godine će se trošiti ova sredstva. Rekli ste, gospodine predsedniče, ovo pitanje su počela da stižu, ima i škakljivih, kako ih mi zovemo. E sad, ajmo da polako trošimo. Rekli ste oko milijardu i pol. Tako je. Ostavili smo ono prostora psihološki, možda bude još malo, ali je ovo dobro.
Jeste zadovoljni tom cifrom, jer se čujete sa vašim kolegama tu negde gradovi naše opštine, naše veličine, gde su? Ja imam rođake u Čačku, njihov budžet je negde oko 3 milijarde. Pa, zavisi od veličine opštine, od broja stanovnika, od transfera Republike, od poreza na imovinu, od poreza na zarade. Ali od firme koje rade, da. Dakle, različito je. Da. Mi imamo tu negde solidan budžet po meni. Gradovi u okruženju imaju daleko manji budžet. Treba da gledate budžet i možda po glavi stanovnika. I to da. Jer ako imate, na primjer, budžet od 300 miliona, to ne znači da ste siromašni. Ali, na primjer, Dimitrovgrad ima jedan od najvećih budžeta po glavi stanovnika. Ali oni imaju prihod od granice, iako su vrlo siromašna opština. Drugi gradovi imaju velike budžete, ali su ogromni sa ogromnim potrebama. Dakle, to je sve relativno, što se kaže. Ovo ste lepo rekli, po glavi stanovnika, gde smo mi kad bi se napravilo neka? A mi smo tu negde u gornjoj polovini. Koliko izlazi po Piroćancu? Pa evo, 1.500.000 podelite na 60.000 stanovnika, pa ćete vidjeti 50 i nešto, koliko mu to dođe, da. 25.000 postanovnika. Dobro. Ajmo sad rashodi. U stvari, napravite vi neku vašu procenu po značaju, po vrednostima, kako ćemo da trošimo? Da, najpre morate da obezbedite novac za stalne troškove i troškove zaposlenih koji primaju plate iz budžeta. Pored toga morate da omogućite normalan rad ustanova, dakle kultura, dobro, školstvo, predškolsko obrazovanje. Ajmo korak po korak. Evo, rashode za zaposlene, da. Rashode za zaposlene su 376 miliona dinara za narednu godinu predviđeni, sa projekcijom rasta zarada od nekih 2%. Onako kako je ministarstvo predvidelo, ne znam, 0,5% u oktobru i 1,5% valjda veše u aprilu. To je ovo, u aprilu. Budžetski korisnici, kako ih zove. To su budžetski korisnici. E sad, tu će možda opozicija da vas pita kako su im plate, da li je veći broj, da li ste zapošljavali, gde smo tu u odnosu na druge? Pa sve je transparentno, zna se koliko su plate, zna se koji je broj zaposlenih. Zakon dozvoljava da mi imamo 250... Mi plivamo u tim vodama za sada, ok, ili negde iskrčemo? Pa evo, vi ste okružni radio, pitajte šta je u Babušnici. Oni će morati da otpuštaju ljude, jer njihov broj zaposlenih je veći od maksimalnog broja koji zakon dozvoljava. Mi nećemo otpuštati, nećemo otpuštati ljude. Naš ukupan broj zaposlenih je manji od onoga što zakon dozvoljava. Pogledajte, na primjer, ajde, šta da uzmemo, evo, vodovod. Njihov broj zaposlenih ne raste već 10 godina. Dakle, nema tu stranačkog zapošljavanja, nema tu funkcija izmišljenja. Ima nekog priliva i odliva, ali to je normalni odliv. Dobro, ljudi treba da rade, treba naći posao. Ako neko ode u penziju, vi ga zamenite. Ako neko naći drugi posao ili ode na tržište rada, vi zamenite nekim mladim, novim radnikom. Ali ukupan broj se ne povećava. Vi ste imali prilike da vidite u Nišu da je u komunalnom sektoru na smeni, pri smeni vlasti zapošljeno 110 ljudi. To se kod nas nikad nije radilo. Pod krovom opštine, koliko jeste u granicama dozvoljeno? Nama zakon dozvoljava 255. Mi imamo za 22 manje. To je ona cifra ali u odnosu na broj stanovnika. Da, ali sa druge strane imamo na određeno nešto više. Tako da ukupan broj ljudi koji primaju zaradu iz opštinskog budžeta je u granicama onoga što zakon dozvoljava. Ali imate cifru koliko ljudi, koliko budžetskih korisnika po broju ima, koliko zaposlenih ima? Pa naravno, ali ja sad pričam o onome što će primati platu iz budžeta. Dakle, na to mislim, da. 255 plus ćemo... Ne mislim samo na opštinu, tu mislim i na dom kulture, na... Pa to je to. A to je tu sve. Dakle, mi u opštini imamo manje radnika. U tih 255 su i ljudi koji rade pa u domu... Pa sad sam rekao, pod krovom opštine koliko ima? Ljudi koji rade u domu kulture, muzeju, galeriji, biblioteci, samom organu uprave, dakle opštine, su ukupno muzeju, ako to nisam rekao, arhivu, turističkoj organizaciji, sportskom centru, sve to kad sabirate je 255. Pored toga obezbeđujemo novac za nekih 125 radnika u dečjem vrtiću i pored toga dajemo neke subvencije drugim javnim preduzećima. Da. Dobro, i sve to ukupno je dakle 376 miliona rashodi za zaposlene. Morate onda da obezbedite novac za stalne troškove, to su troškovi grejanja, struje, telefona, javne rasvete, svega što znate da će morati da se troši, jer ne smete da dozvolite da dođe dete u školu, založi ulje za škole, tamo gde nemaju grejanja. Materijalni troškovi. Materijalni stalni troškovi. Za to će biti potrebno 164 miliona dinara po trenutnim projekcijama. U slučaju... Tu raste taj iznos ili je...
Ako imate odmah relaciju iz prošle godine? Ja sad nisam vadio za da. Prošlu godinu, ali tu je sigurno došlo do porasta, jer je došlo do povećanja nekih ulaznih parametara kao što je cena grejanja i tako dalje. I tu će u slučaju da se desi bilo kakvo povećanje naredne godine i energenata i cene grejanja i struje i rast troškova, ne znam, PTT-a, to će morati tokom godine da se dodaje kao novac za te stvari. Dobro, idemo dalje. Socijalna davanja su ukupno nekih 74 miliona dinara. Dakle, tu su jednokratne pomoći za centar za socijalni rad, to su besplatni udžbenici, besplatne užine, to je subvencija za prvo dete i nezaposlene majke, znate da smo to uveli, tu je pomoć za samohrane roditelje, tu je skoro 20 miliona dinara isplata pomoći za treće dete u porodici, što je veoma dobro, čujem da je to izuzetno dobro primljeno i kod naših ljudi, tu su stipendije studentima, narodna kuhinja koja treba da se obezbedi novac za njihov rad, briga o starima, jedan projekat koji radi Crveni krst, projekat razvoja usluga za decu sa smetnjama u razvoju, takođe radi naša opština sa Knjaževcem, lokalni plan akcije za decu, predviđeno 5,5 miliona dinara, 7,5 miliona dinara za prevoz starih osoba 65 godina. E, to je bilo pitanje, bravo, samo da odmah odgovorimo. Da li ćete nastaviti, evo ga, da li ćete nastaviti praksu sa besplatnim autobuskim kartama za starije od 65 godina, Dragan iz Poljske Ržane? Pa evo, čim se planira 7,5 miliona dinara za to, nastavit ćemo tu praksu. Takođe, ono što je dobro i što se pokazalo kao dobro, nastavljamo. Ono što možda smo negde grešili, korigujemo. Obezbeđujemo 2 miliona dinara za domski smeštaj učenika, jer imamo ljude, učenike koji su slabog materijalnog stanja, koji su slabog zdravstvenog stanja, koji se smeštaju u razne ustanove koje mi plaćamo. Treće dete u vrtiću je besplatno, pa i za to obezbeđujemo novac, negde 4,5 miliona dinara je za to potrebno. Investicije su planirane... Ne, tu ćemo samo da konstatujemo. Pirotska opština se po ovom parametru socijale dobro kotira u Srbiji. Da dosta novca odvojate za to. Pa to... Znam kada je bila priča oko lokalnog plana akcija za decu. Pitanje je kako na to gleda. Dakle, ne, ovo je nešto što... Kontaktiram sa kolegama i obično pitaju za taj deo i ima gradova gde se mnogo manje daje. Pa ima gradova gde se manje se daje, možda neki gradova gde se više daje. Ovo je neki optimum koji smo mi uveli. Evo, ja uvijek kažem za škole. Ako vi date školama u našoj opštini nekih 100 miliona dinara, to nije malo. Da. To nije malo, a to se ne vidi, jer potrebno je da kupite i kredu i da nastavnici, ne znam, dobiju novac za prevoz, da isplatite njihove jubilarne nagrade, da platite, kao što sam više puta rekao, sve te stalne troškove, ali to u budžetu je 100 miliona dinara, to nije malo. Za investicije je planirano 369 miliona dinara, dakle tu spada i izgradnja nekih objekata i dodatnih radova na vrtiću Belo Polje, kupovina zemljišta, ulaganje u projektnu dokumentaciju, subvencije vodovodu i toplani, investicijama po projektima Evropske unije, direktna subvencija Direkcije za izgradnju opštine Pirot koja će raditi svoje investicije u svojim planovima, dakle njima ćemo preneti tokom naredne godine negde 230 miliona dinara, tu je planirano oko 53 miliona dinara za rekonstrukciju ulice u gradu, 50 miliona dinara za rekonstrukciju i izgradnju lokalnih puteva, 66 miliona dinara za izgradnju mosta na drugom ringu, on će koštati duplo više, to je ono što smo pričali u prethodnom delu emisije, ali se nadamo da će taj projekat, odnosno druga polovina, biti obezbeđena iz sredstava Evropske investicione banke, jer smo konkurisali kod njih, projekti EIB-a, naše učešće za realizaciju Gazele, sanacija i rehabilitacija regionalnih putnih pravaca, jer je to nama prenešeno sad, naš plan je da ne bude golo krpljenje udarnih rupa, nego da na svim putnim pravcima koji su u našoj nadležnosti presvučemo kolovoz u dužini od 2 do 3 km. Jer tu ide i zimsko održavanje? Ne, trenutno je zimsko održavanje dalje u rukama Republike, odnosno oni će ga finansirati. Samo da vas pitam, planiramo, je li još investicija? Planiramo i udruženjavanje sa mesnim zajednicama, kao što smo do sada to radili. Odvojimo neki novac i za hitne intervencije, posebno smo odvojili novac za izgradnju sportskih terena i dečjih igrališta, dakle ima dosta postova. To je suma? To je suma ukupno, kad sve to saberete, 369 miliona dinara za investicije. Mi smo u reklamnom spotu rekli kako će biti budžet socijalni, investicioni, razvojni ili racionalan, ovo nije mala cifra.
Pa ne znam ko će ga kako nazvati. Neko će ga nazvati racionalno, neko će ga nazvati rasipnički. Ne, ali govorimo o ovome, o neko će ga nazvati investicioni, neko socijalni. Da. Ja mislim da smo o svim kategorijama vodili računa. Ne smete da imate budžet koji će isključivo biti budžet za preživljavanje, jer onda je to znak da je i Srbija i opština u velikoj krizi. Možda će doći takvo vreme, ja ga ne želim. Ne smete da imate budžet koliko god da je dobra i prosperitetna država, koji će samo opredeljivati novac za investicije, jer će uvek imati potrebu za socijalom, pa morate da imate i novac odvojen za socijalu, tako da smo o svemu vodili računa. Da li je dovoljno? Nije. Da li može više? Naravno. Uvek ćemo potrošiti onoliko novca koliko imamo, ali mi moramo da raspolažemo sa novcem koji imamo, ne sa većim novcem, jer bi nam onda bili potrebni krediti ili, ne znam, subvencije, ne sa manjim, jer bi bili neodgovorni da ne trošimo novac ako ga već imamo na investicije ili socijalu, raspoložemo sa onim što imamo. Dobro, idemo dalje. Za sport smo planirali 50 miliona dinara i evo tu je neko povećanje koje ja uporno insistiram da to tako bude, neko možda to kritikuje. Neću da se vraćam na prethodne godine kad je budžet za sport bio u nivou 5 do 7 miliona dinara. Reći ću samo da smo 2011. izdvojili 27, da smo 2012. izdvojili 43, to je ogroman porast, da smo 2013. izdvojili 50. I ovo, dakle, tumačim kao ulaganje u mlade. Pa i ja ga tako tumačim, da. Ali nekima se to ne sviđa. Onda poljoprivreda 2011. Dakle, neću da pričam o 10. 9. 8. kad smo stalno takođe povećavali, ali ako vi imate rast budžeta, na primjer, od 1%, koliko će biti ove godine, ili ranije od 7-8%, a vi neku poziciju isforsirate sa 30-40%, 100%, onda morate znati da je to ogroman porast, bez obzira što nominalno možda i ne zvuči tako. Dakle, mi smo 2011. godine imali za Fond za razvoj poljoprivrede 12,5 miliona, a to je bilo više nego 2010. 2012. smo to duplirali na 22 miliona, i kao što znate, ja sam obećao da će budžet za poljoprivredu biti u 2013. godini 100% veći, dakle 50 miliona dinara će biti predlog budžeta za poljoprivredu za 2013. godinu, i sad odmah kažem da će 2014. verovatno biti duplo veći. Da. Dakle, mi moramo da dođemo do nekog ozbiljnog... Vi ste pominjali tu cifru 100 miliona uskoro za poljoprivredu, što je pa jako 100, bitno. 100 miliona je, na primjer, do kraja 2015. Je, da. Godine. U budžetu za 2015. bi budžet za poljoprivredu trebao da bude 100 miliona dinara. I to je ozbiljna cifra, i ja mislim da veliki broj ljudi može da se osloni na tu cifru, i već dosta dobre rezultate daje ulaganje u poljoprivredu, pogotovo ako imate na umu da je hladnjača proradila, da sa njom možemo da pariramo i zajednički vodimo neku akciju u podizanju tog dela proizvodnje poljoprivredne, da Niška mlekara ima vrlo ozbiljne planove za našu teritoriju. Žao mi je što naša mlekara ne radi, da to odmah istaknem, ali ljudi koji proizvode mleko i koji daju nekome mleko, njih ne interesuje da li to daju mlekarskoj školi, da li to daju našoj mlekari ili niškoj mlekari. Oni, njima je interesantno da dobijaju novac za to, a nama je interesantno da je što je moguće više ljudi dobijaju novac od takvog rada. Tako da, sad se služimo ciframa za desetak dana kad budemo imali onaj redovni, onda ćemo razgovarati o tome. I iz sve ostalo, u to ostalo spada redovan rad organa opštine, direkcije, javnih preuzeća, obrazovanja, kulture, predškolskih ustanova, turističke organizacije, sportskog centra, zaštite životne sredine i tako dalje i tako dalje. U to smo ubrojili cifru 480 miliona dinara, čisto da bi ljudi imali neki pregled, a odbornicima će biti to taksativno navedeno. Koja organizacija koliko dobija novca. Pored toga, ja bih napomenuo da je, dakle, za radove na lokalnom nivou i ove godine će biti javnih radova i podrška zapošljavanju planirano negde 10 miliona dinara. Nastavit ćemo program podrške zapošljavanja lekara sa 10 miliona dinara, verovatno će to je ljudi, bilo pitanje, verovatno će to ljudi pitati. Da. Investirat ćemo u zdravstvenu opremu nekih 6 miliona dinara, obezbedit ćemo naše učešće u projektima Evropske unije, kao što sam rekao, blizu 30 miliona dinara, negde oko 100 miliona dinara je ulaganje u kulturu, negde oko 100 miliona ili 120 je zajedno s osnovno i srednje obrazovanje, negde oko 100 i više miliona dinara je ulaganja u ustanove predškolskog obrazovanja, negde 25 miliona dinara će se uložiti za investicije u crkve, škole, nevladine organizacije, mesne zajednice i tako dalje, tako dalje. Dakle, mislim da će budžet 2013. godinu biti realizovan, da svaki segment
života društva koji žele da se naslanju na budžet i koji traži podršku u budžetu, imaće ga. Sada slušam i za mene jako bitno, znate ono, koliko odvaja za nadgradnju, toliko je grad ili opština bogata, odnosno takvu politiku vodi. Evo sad sam vas slušao, 100 miliona obrazovanja, kultura, toliko to, toliko to, preko 500-600 miliona, možda i više, ide, ja ću to tako generalno nazvati, u nadgradnju, u duh, u razvoj, u taj deo koji je jako bitan. A evo, ja sam rekao ciframa, dakle, mi ne raspolažemo novcem koji je možda dovoljan za sve, ali onoliko koliko ga ima, pokušavamo da pokrijemo svaku društvenu oblast, da bude to jednostavno normalno. Ako kažemo da je, ako kažemo da milion dnevno ide za škole, to nije malo. A kamo lepe sreće da tih 100 miliona dinara dodatno imamo za, ne znam, ulaganje u infrastrukturu. Ili da još više povećamo ulaganje u škole. Ali mi nastojimo da škole dobro rade, da imaju grejanje, da imaju osnovna sredstva i da probleme koje škole imaju u pogledu, ne znam, krpljenje krovova, penjanje stolarije i tako dalje, rešavamo. I mi smo dosta zategli škole. Sad idemo u neki drugi investicioni ciklus. Hoćemo da priključimo na grejanje daljinsko i srednju stručnu školu i pedagošku školu i školu 8. septembra, se ono i dalje greju svojim kotlarnicama. Da zamenimo, a završili smo proces zamene krovova po školama, sada da zamenimo stolariju, da zamenimo elektriku. Dakle, ima dosta ulaganja u školu. Znamo u kakvoj zemlji živimo, znamo kakva je situacija kada je u pitanju državni budžet. Vi ste rekli samo jedan procenat je povećanje budžeta. Koliko, vraćam se na početak, onaj utisak, prošla godina bila, ova godina bila takva kakva je, mi je možemo nazvati uspešnom, koliko ta težina koja sveukupno postoji, ta politička klima i sve ostalo, utiče na organizaciju života i raspodelu sredstava kada je budžet u pitanju. Vi morate pogledavate i van Pirota kako je gore i šta od nas traže gore. Pa, naravno da morate u kojoj meri je to teret, recimo, za razvoj? Vi ste pozicija i gore, pozicija i ovde. Znam, veoma često ste govorili da se nekim stvarima u procenama ne slažete, jer bi možda te neke stege, kada bi se oslobodila lokalna samouprava, jeste decentralizacija i tako dalje. Ali koliko ipak još uvek pogledavamo na njihova namrgođena lica ili odete tamo da se prebace pare pa se ne prebace pare? Koliko smo samo sebi dovoljni i koliko još uvek zavisimo od njih? Niko nije sam sebi dovoljan. U smislu obezbeđenja para i organizacije života. Život mora da se osloni i na druge stvari. Morate da imate dobru osnovu. Ja kažem, dobra osnova i stabilan izvor finansiranja jeste naš budžet. Sve preko toga jeste dobrodošlo. I saradnja sa evropskim fondovima, fondovima prekogranične saradnje, ali i saradnja sa ministarstvima. Da. I naravno da na tome insistiramo i da se tome nadamo. Koliko će biti to ostvoreno, vidjet ćemo. Evo, plastičan primjer da saradnja sa državom je neophodna, jeste bazen. Bazen stoji. Još uvek. E, to je deo. Po tu nekim, se našlo moje pitanje. Po nekim novim mojim informacijama, obezbeđen je novac za projekte koji su započeti, ali to treba da se realizuje, to treba da se plati ljudima i da projekat završe. Država je u mnogo, mnogo, mnogo većim problemima nego što je opština, ali uprkos tome mi očekujemo saradnju sa njima. Kad sam rekao o mostu ali na drugom ringu... Ali bez toga se ne može u ovom trenutku. A ne može jer je mnogo veći novac kod njih. Tako je. Jesu mnogo veći problemi, ali je mnogo veći novac. Tako da očekujem da sa njima uradimo, odnosno sa Evropskom investicionom bankom, ali preko Ministarstva za regionalni razvoj, most na drugom ringu, most Senjak, da završimo bazen, da vidimo šta ćemo sa gazelom, sa drugim ministarstvima, kao što je, na primjer, Ministarstvo saobraćaja ili infrastrukture, ako je moguće, ja se nadam da jeste, da nastavimo uređenje puta prema Babušnici, prema selu Blato, da uložimo zajednički novac na rekonstrukciji regionalnih putova koji su samo sada nama, u nadležnošću i razne druge stvari. Gospodine predsjedniče, ajmo na pitanja. 10 časova i 15 minuta. Ja sam vam obećao da tu negde do pola 11 završimo ovaj razgovor. Tempo je bio dobar. Nadam se da slušalci uspevaju da proprate sve ovo. Ajmo od mesnih zajednica. Krupac je direkciji podnela zahtev za
tri prioritetna pravca ulice za asfaltiranje. Da li je u planu 2013. godine da se to uradi? Kao što sam rekao da od raznih budžetskih korisnika sakupljamo njihove planove i inicijative, ali ne znam da će sve biti ostvoreno, tako i sa mesnim zajednicama. Dakle, mnoge mesne zajednice su dobile rešavanje svojih problema, mnoge još čekaju, mnoge još nisu zadovoljne. Što se konkretno tiče Krupca, prošlog utorka sam sa direktorom direkcije razgovarao o tome, dobio sam obaveštenje da su pozvani na razgovor i mesna zajednica i predstavnici sela koji su odbornici i da zajednički sačine prioritete. Ako su spremni da deo svojih novca ulože u to, a kažu da jesu, onda ćemo naravno rešavati po prioritetima njihove predloge. Ako je, ja očekujem dakle sastanak u direkciji, kad se sa njima dogovore, radit ćemo to što se budu dogovorili. Da, vi ste pomenuli da ćete ići sa onim paritetom, da li će biti 51-49, ali ste odvojili u budžetu sredstvo. Odvojili smo novac i za rekonstrukciju ulice u gradu, i za rekonstrukciju ulice u selima, i za udruživanje sa mesnim zajednicama, tako da kucaju na otvorena vrata. Da. Kada će kontejneri da se postave u selima, s obzirom da je regionalna deponija počela sa radom? Sve ovo nekako gledamo da intoniramo kroz izdvajanja, kroz sredstva, a kažem, za desetak dana ćemo o nekoj politici života da govorimo. Regionalna deponija je otvorena, počeće bukvalno sa radom, ja se nadam, od 1. januara. Ono što je dobra vest da smo završili asfaltiranje puta ka deponiji, koji je bio dosta problematičan. Imamo problema sa vikendašima permanentno, nadam se da će se to i na kraju rešiti, a planiramo dakle odmah u prvoj polovini godina veći obuhvat sela organizovanom odnošenjem smeća, to znači da će se deliti kontejneri po selima i tamo gde je nemoguće postaviti kontejnere da će se deliti kante. Dakle, u programu komunalca ćete vidjeti koja sela će se sve obuhvatiti, to možete vi već da pitate ljude iz komunalca i pošto su oni uradili već program i usvojili ga na svom upravnom odboru i koliko često će se iznositi smeće iz pojedinih sela. Dakle, bit će to i na kružnom putu, bit će prema Gnjilanu, bit će prema Temskoj, bit će tamo prema Gradašnici, Berilovcu i tako dalje, tako dalje. Sad ja ne pričam o tome, bit će i prema Držini, prema Petrovcu, ali kažem, bit će to prezentovano na sednici kada se usvoja plan komunalca, vi to već možete tokom dana i sutra dopitati. Da. U kontekstu odvojenih para za mesne zajednice seoske, pomenuli ste, ja ću tu da skupim sve i poljoprivredu, pomenuli ste i ovo 51-49 i tako dalje. Kakav je pogled, pitaju ljudi, kada bi pitao bolji rad mesnih zajednica i tu su dodali šta će biti sa zadrugama? Zadruge su nerešeno pitanje i dalje, dakle otvoreno državno pitanje pre mnogo godina i nerešeno. Mi nemamo nadležno da rešimo problem sa zadrugama, a tu ogromna imovina stoji i propada. I kad su u pitanju domovi kulture po selima i kad je u pitanju zemljište. Evo, ja sam, čini mi se, na jednoj vašoj emisiji pričao i na sednici Skupštine pričao o namerama i to ćemo ostvariti, samo vojska je neažurna, da kupimo 10 hektara zemljišta preko kod Prisjonskog naselja. Tu smo videli da ima negde 150-200 hektara zemljišta koje je zadružno. Zadruga Barija Čiflik. I to stoji. To mi gledamo, upozoravamo državu, pričamo, ljudi, dajte da to rešimo. Ne rešava se. Dakle, više puta sam rekao, ogromna državna imovina stoji. U pitanju je vojna imovina, pogledajte karavule, pogledajte samo naše karavule u okolini, stoje i propadaju. Pogledajte velike komplekse koje vojska ima što se tiče zemljišta. Pogledajte dom vojske i dalje se ne rešava. Stoji, a mi smo sve uradili. Pogledajte školsku imovinu koja stoji, mnoge škole po selima. Pogledajte zadružnu imovinu. Dakle, ogromnu imovinu kao resurs država ima i to gleda. Da. A sa druge strane, slavimo kad uzmemo 1.000.000 eura kredita. U kontekstu tom je i još jedno pitanje. Šta sa zapuštenim objektima u gradu koji su naši pirotski? Isključivo zavisi od vlasništva na tim objektima. Ako ste vi vlasnik i zapustili ste svoj objekat, mi nemamo nikakve ingerencije da vas nateramo da ga popravite. Osim ako ne dođe u situaciju da je sklon padu i da ugrožava bezbednost ljudi. Onda moramo da ga mi srušimo i to smo radili u ulici prema Zjermu, u ulici Cara Dušana, na primjer, je zadnja kuća koja je tako srušena. A ako ste vi vlasnik, mi nemamo mehanizam da vas nateramo. Ako je vlasnik opština,
onda već mi se trudimo da to repariramo ili sredimo. Naprimjer, objekat Zirdapa, pogledajte, ruglo. To je kafana Zirdap na Guševici. Da. Objekat bioskopa Iskra, pa to misli, ruglo. Čovjek, pa to su objekti iz nacionalizacije. Ivankova kafana, ruglo. Da. Dakle, kad se reši pitanje statusa, imovinsko pitanje ko je za to odgovoran, onda se rešava i to pitanje kako. Malo pre sebe je čovjek koji je čuo ovo koliko će se u investicije odvajati. Vi ste napravili jedan spisak kapitalnih investicija. Kako napreduje to? Da li precrtavate stavku po stavku polako i da li se dopisuju neke nove? Da, mi smo napravili plan kapitalnih investicija za petogodišnji period 2012. ili 2011. 2015. Da, sad vršimo reviziju tog plana kapitalnih investicija. Potražili smo od svih budžetskih korisnika, odbornika, članova te komisije predloge. Ponovo su tu bili neki predlozi svrsishodni, neki nisu. Ovih dana ćemo, verovatno nedelja, zaokružiti to kroz još jednu komisiju u procenu projekata, taj plan inovirati i naravno početi ponovo po njemu da radimo. Veliki deo projekta iz tih plana kapitalnih investicija koji smo usvojili ili realizovan ili na putu da se realizuje. Ljudi dobro prate vaš rad. Ova dva pitanja ću spojiti. U kojoj meri ćete menjati odnos prema selima, već ste govorili, i da li ćete nešto pomerati u zdravstvu, ambulante, prijem novih lekara, i to ste rekli, ali dodajte još neki detalj. Pa odnos prema selu... Odlična su pitanja. Odnos prema selu se menja kroz ovo što sam već rekao. Dakle, imamo projekat za brigu o starima, imamo javne radove gde pozivam sve mesne zajednice da se uključu u javne radove, mnogi su to već koristili da srede svoje okruženje u selu. Imamo pomoć za, odnosno besplatan prevoz ljudi starijih od 65 godina koje žive u gradu, u selu, da mogu besplatno dođu u grad. Fond za poljoprivrednu dve godine dupliramo i nastavit ćemo, dakle podrška prema selu će se sigurno povećavati. Što se tiče ambulanti, od strane Doma zdravlja koji je prešao u našu nadležnost, dobijamo neke planove kako da te ambulante obnovimo u selima. U mnogim selima je već rađeno, kao što je, da ih sad ajde ne navodim, u mnogim selima je već rađeno, a nastavit ćemo program podrške lekarima. Šta je tu problem? Problem je što lekar koga mi plaćamo nije ravnopravan sa lekarom koji je primljen u dom zdravlja. Ne može da piše recepte i to je institucionalni problem. To isto mora da reši država. Da. E sad ima nekoliko pitanja koje su, kako smo ih mi nazvali, škakljiva. Da li ćete nešto menjati kada su kadrovska rešenja u pitanju? Pa zavisi gde. Mislim, dakle, na vaš saradnike u opštini, u javnim preduzećima, u kulturnim institucijama. Nikome nije osigurano mesto da tu gde počne i ostane. Kao što vidite, ja se nisam libio da predložim da se ukine jedno javno preduzeće. I od 1. januara parking servis neće postojati kao samostalno javno preduzeće, to znači da njegovi organi upravljanja, direktor i upravni odbor takođe neće postojati. Ja sad neću da ulazim, pošto pričamo o budžetu, ko je kriv za to, da li je moglo ili nije moglo, ali nikome po mojoj proceni nije osigurano mesto. Sa druge strane, i morate da znate da ja nisam čovjek koji može sve da pokrene, može nešto da predloži, ali je skupština ta koja usvaja, skupština je sačinjena od različitih političkih faktora i činioca, veliki broj stranaka učestvuju u tome, imaju odbornike, različiti su tu interesi, ali što se tiče mojih najbližih saradnika koje ja biram, oni će se i menjati ako ne rade dobro. Mi smo pustili ova pitanja zbog toga što smo ih podveli pod ono, ako bolje rade, onda će biti više para. Ovo pitanje, pa normalno. Da. Da li ste se viđali sa novim poslanicima? I ovo smo protumačili na takav način. Ako oni gore nešto rade, ako se bore za Pirot, onda će stići još neka para više. Jeste se viđali, jeste razgovarali? Institucionalno nisam. Niti imam od njih poziv da se vidim sa njima, niti oni za sada osjećaju tu potrebu. Evo, poziv moje da su moja vrata otvorena, a ja ću ih zvati onda kada smatram da je to potrebno ili kada nam je potrebna pomoć. Oni žive u ovom gradu i jedan slušalac kaže, da li je neko od njih zatražio neku informaciju o službi opštine? Ne. Da mu nešto zatreba gore da pita? Koliko da... ja sad, za sada znam, ne. Da li je neko iz vrha vaše političke opcije ili nekih drugih nešto pitao za eventualnu promenu vlasti? I ovo smo protumačili kroz to. Inače, ova pitanja ćemo tamo za 10 dana. Kao mene vlasti neće biti. Možda će biti proširenje korpusa koji vrši vlast. Onaj ko želi da pomogne, kuca na otvorena vrata. Ako vi sređujete kuću i dođe komšija hoće da pomogne, on je dobrodošao.
ali ne po cenu da nekog izbaci iz te kuće koji već pomaže. Pretpostavljam da ovaj čovjek je čuo našu informaciju da je nekih 9 načelnika okruga već promenjeno, pa možda tom linijom je išao. Šta će biti sa Goranom Stamenovićem? Pa ja zaista ne znam šta će biti s njim. Verovatno će biti promenjen sa mesta načelnika, sa obzirom da je logično da Demokratska stranka ne učestvuje u vlasti na republičkom nivou, pa će, nije logično da on ostane načelnik. A šta će biti s njima, ako je pitanje u smeru ka lokalnoj samoupravi, da ima mesto. O tom potom vidjet ćemo. Dakle, Demokratska stranka je sastavni deo skupštinske većine, neki njihovi kadrovi su u tom korpusu vršenja vlasti, možda će biti mesta i za njega, ali da sačekamo prvo da se razreši to pitanje načelnika. Da. Da li ima nekih novih detalja kada je u pitanju Tigar? AD? Pa ja zaista ne znam to. To je pitanje za rukovodstvo Tigra. Koliko znam, obezbeđen je kredit Fonda za razvoj i taj kredit je uplaćen. Nadam se da će on dovesti do povećanja proizvodnje, drugo za sada ne znam. I ovo je u kontekstu toga, ako ti ga radi, ako daje plate, bit će onda više para i u opštinskom budžetu. Naravno, dakle, svako radno mesto u Pirotu je bitno i zbog toga što neće biti na socijalnom kategoriji, nego će imati porodica novac za svoje đake, za studente, za sebe i zbog toga što na kraju krajeva, kad tako gledamo, sada pričamo o budžetu, svaka isplaćena plata znači i deo od poreza na zarade koji ide u opštinski budžet. S obzirom da ima oni koji čekaju da komentarišu, što apsolutno mene lično ne interesuje, ali ja sam zaboravio, za medije niste rekli kako što se, da ne ispadne Ćuta, ovaj Vasić nije hteo da kaže. Za medije je obezbiljeno 24 miliona dinara. Kriterijumi? Biće raspisan konkurs ili sistem javne nabavke, zavisno šta je zakonska procedura, i finansirat ćemo i elektronske i štampane medije, kao što smo to radili puno godina unazad. Mi smo deo ANEM-a i dobili smo od njih informaciju da po medijskoj strategiji lokalne samouprave imaju pravo do 2% od, znate to, do 2% od budžeta da izdvajaju za medije, što je potpuno legalno. Mi smo u tom procentu, ako je milijardu i po 2% je 30 miliona, mi izdvajamo 24. Da. Dobro, gospodine predsjedniče, 10:28, meni je drago što smo otvorili sve priče i što su Piroćanci mogli prvi da saznaju kakav je plan kada je u pitanju budžet, i naravno očekujemo od vas jednu, ajde tako da kažem, završnu reč. Pa ja sam mnogo toga rekao tokom ove emisije, tako da nema tu velikih potreba za završnim rečima. Mislim da će u mnogo dobroj atmosferi da se realizuje budžet u 2013. godini, jer je dobro planiran. Kao što sam rekao, očekujem mnoge primedbe, i to nebulozne. Ja mislim da znate šta znači nebulozno. Znam, vidim, čujem, gledam. Ali mislim da će se... Ima neki koji jedva čekaju, sad ću ja to da kažem, neka bude upisano da sam ja rekao, ima neki koji jedva čekaju da dođu na sednicu Skupštine, da ih snimi kamera i da se vide. Inače, od sednice Skupštine do sednice Skupštine, ja ne znam gde su. Svako ima pravo da se ponaša onako kako proceni da je njemu dobro. Dakle, mi koji imamo odgovornost da usvajamo budžet, tako nam je narod dao poverenje na izborima, imamo odgovornost i da predložimo način trošenja budžeta, i očekujem da se, dakle, budžet velikom većinom glasova usvoji na sednici 18. decembra i da se dobro sprovodi u 2013. godini, da se, što je najvažnije, dobro realizuje, jer ako ima prihoda i dobre realizacije, bit će mesta za sve ove rashode koje smo rekli, bit će, dakle, pokriveni i kultura i sport i obrazovanje i dečiji vrtić i investicije u mesnim zajednicama, selima i u gradu. Lično vi kao porečni čovjek ste zadovoljni ovim na koji ste način podelili, odnosno predložili da se podele sredstva. Pa recimo, gde ste možda onako, kad odite kući pa razgovarate s suprugom, sa decom, u smislu, baš smo mogli negde više. Ja ili sa njima ne razgovarate o tom? Sa suprugom i decom ne razgovaramo o budžetu. Pa dobro, onako opuštenoj. Evo šta hoću, u onoj opuštenoj situaciji kad razgovarate, gde je možda... Pa rekao sam tokom emisije, dakle, kada na jednoj strani stola imate rashode,
a na drugoj strani stola imate prihode. Ako pogledate papire, na toj strani stola gde imate prihode je veoma mali onako kupčić, što kažu Piroćanci, a onaj deo stola gde su rashodi je ogroman. E sad vi to treba da uskladite i naravno da je uvijek potrebno više novca, ali mi raspolažemo projekcijom budžeta od 1,5 milijardi dinara, a trudili smo se da nijedan budžetski korisnik ne bude stavljen potpuno u drugi plan i nezadovoljan. Biće nekog blagog nezadovoljstva i zbog toga su u procesu usaglašavanja budžeta ne stavlja ovaj papir direktno na 100 odbornicima, nego je pre toga vršeno usaglašavanje sa mnogim budžetskim korisnicima, sa svima. I pričano je i sa vrtićem, i sa osnovnim školama, i sa srednjim školama, i sa kulturom, i sa ljudima koji predstavljaju sport, i sa ljudima koji predstavljaju javna preduzeća, dakle vodovod, toplana, komunalac itd. itd. Nije lako. Evo, dragi slušalci, bio je ovo predsednik opštine Vladan Vasić. Stavili smo zaista budžet i bukvalno na sto. Čuli ste sve one detalje koji su značajni i to je deo te transparentne priče, da svi znaju detalje, pa će onda odbornici koji su predstavnici naroda doneti konačnu odluku. Kada se usvoji budžet, onda nekako lakne u smislu kraj godine usvojili smo budžet, ulazimo u novu godinu. Ja vam želim da se budžet realizuje, da živimo još bolje u narednoj godini, jeste 13, i da tamo 2014. 15. Pirot živi u jednoj zemlji koja će biti rasterećena svih ovih muka do sada, na što bi ja ne možemo mnogo da utičem. Ja se nadam da će tako biti, ali ne vjerujem da tako brzo mogu da se rešavaju problemi. Ja uvijek pričam, najvažniji je trend. Ako imate pozitivan trend i ako idete prema nečem boljem, onda je to sigurno da ćete stići brže ili sporije. Ako imate promenjiv trend, pa idete korak napred, korak nazad, ako idete malo bolje, malo gore, onda to nije dobro. Ja se nadam da je trend ipak neki dobar. Dragi slušalci, bio ovo presing vanredni. Za desetak dana ćemo ovde analizirati još mnogo više detalja. Ovoga puta su cifre bile u centru pažnje, sve ostalo za desetak dana. Gospodine predsjedniče, hvala vam za gostovanje u našoj emisiji. Hvala i vama na pozivu.